Jelena Karleuša rešila je da premijerno u ekskluzivu predstavi deo novog singla Ferrari, pa smo je tim povodom posetili u studiju Atelja Trag. Evo ekskluzivno za televiziju Prva i naravno za sve moje fanove. Jedna pesma koja će verovatno biti hit leta. Ja se nadam. Pa ćemo da im pustimo malo da čuju. Čisto ajmo. Malo, aj. Dobro, ovde gde su poruka. Od nove pesme ima veliko očekivanja. Ovo je jedna kolaboracija koja je logičan nastavak fenomenalnog uspeha koji sam postigla sa pesmom Krimi Rad i sa pesmom So, sa dva mlade i talentovana dečka, DJ Neš i Terror Tečom. DJ Nešom i Terror Tečom koji su ovaj put zajedno sa mnom u jednoj pesmi. Intervjuom za ekskluziv izašla je iz višemesečne medijske ćutnje, tokom koje je, kako smo saznali, komunicirala samo sa jednom biljkom. Nisam samo sa jednom biljkom, ali imam jednu jedinu biljku o kojoj se brinu. Dakle ti ta informacija? To su već privatne stvari. Ne želim da otkrivam moje privatne stvari. A da li su se i Jelenini bliski saradnici pretvorili u biljke tokom rada na novom singlu? Moji saradnici će se tek pretvoriti u biljke i to one kaktuse, onako budljikave, pošto nam predstoji jedan ozbiljan rad od 2 meseca priprema. Jelena priprema i spektakularni koncert na Beogradskom ušću koji će održati 15. juna, a do tada će izdati još jednu novu pesmu. Prvo da se razumemo, Ušće je jedna obična livada koja je jako teško i osvetliti i ozvučiti, ali je samim tim i, ajde da kažem, negde izazov i veći. Livada ili savršeni koncertni prostor. Tek Jelena će na Ušće možda stići i Ferarijem. Želim da svi dođu i cena karte će biti vrlo onako pristupačna, da svi dođu i da zajedno onako sa mnom prisustvuju stvarno jednom spektaklu, jednom datumu koji će se, barem svi oni koji znaju mene, pamtiti dugo. Da bi za njen koncert pod nazivom Viva la Diva bilo sve savršeno uigrano, Karleuša će ove nedelje organizovati audiciju za igrače koji će se naći sa njom na bini. Želim da napravim audiciju za igrače gde će doći onako ljudi koji možda i nisu učestvovali u nekim velikim projektima, ali će ostaviti srce na toj bini. Zanimalo nas je kako će uspeti da uskladi sve obaveze koje je čekaju u naredna 2 meseca. Ne znam kako ću sve ovo postići, imam 2 devojčice kod kuće, imam muža koji ludi što nisam sa njim u Turskoj, znači jedan opšti haos. Njen suprug Duško Tošić nedavno je oprostio svom bivšem klubu Crvena zvezda dug od 50.000 evra, iako bi ta suma Jeleni dobro došla za koncert. Ja mislim da je njegova ljubav broj 1 zvezda, pa tek onda ja. Tako da, da sam ja tražila tih 50.000 da mi oprosti ili da, to se nikad ne bi desilo. A kad je reč o zvezdi, tu nema konkurencije. Ekskluziv će kroz nekoliko dana biti sa Jelenom i na njenoj audiciji za plesače. Želim da napravim audiciju za igrače gde će doći onako ljudi koji možda i nisu učestvovali u nekim velikim projektima, ali će ostaviti srce na toj bini. Zanimalo nas je kako će uspeti da uskladi sve obaveze koje je čekaju u naredna 2 meseca. Ne znam kako ću sve ovo postići, imam 2 devojčice kod kuće, imam muža koji ludi što nisam sa njim u Turskoj, znači jedan opšti haos. Njen suprug Duško Tošić nedavno je oprostio svom bivšem klubu Crvena zvezda dug od 50.000 evra, iako bi ta savršeni koncertni prostor. Tek Jelena će na Ušće možda stići i Ferarijem. Želim da svi dođu i cena karte će biti vrlo onako pristupačna, da svi dođu i da zajedno onako sa mnom prisustvuju stvarno jednom spektaklu, jednom datumu koji će se, barem svi oni koji znaju mene, pamtiti dugo. Da bi za njen koncert pod nazivom Viva la Diva bilo sve savršeno uigrano, Karleuša će ove nedelje organizovati audiciju za igrače koji će se naći sa njom na bini.
A da li su se i Jelenini bliski saradnici pretvorili u biljke tokom rada na novom singlu? Moji saradnici će se tek pretvoriti u biljke, i to one kaktuse, onako budljikave, pošto nam predstoji jedan ozbiljan rad od 2 meseca priprema. Jelena priprema i spektakularni koncert na Beogradskom ušću, koji će održati 15. juna, a do tada će izdati još jednu novu pesmu. Prvo da se razumemo, Ušće je jedna obična livada koja je jako teško i osvetliti i ozvučiti, ali je samim tim i, ajde da kažem, negde izazov i veći. Livada ili... Jelena Karleuša rešila je da premijerno u ekskluzivu predstavi deo novog singla Ferrari, pa smo je tim povodom posetili u studiju Atelja Trag. Evo ekskluzivno za televiziju Prva i naravno za sve moje fanove jedna pesma koja će verovatno biti hit leta. Ja se nadam. Pa ćemo da im pustimo malo da čuje. Ajmo, čisto malo, aj. Dobro, ovde gde su formu kao. Od nove pesme ima veliko očekivanja. Ovo je jedna kolaboracija koja je logičan nastavak fenomenalnog uspeha koji sam postigla sa pesmom Krimi rad i sa pesmom So, sa 2 mlade i talentovana dečka, DJ Neš i Terror Tečom. DJ Nešom i Terror Tečom, koji su ovaj put zajedno sa mnom u jednoj pesmi. Intervjuom za ekskluziv izašla je iz višemesečne medijske ćutnje, tokom koje je, kako smo saznali, komunicirala samo sa jednom biljkom. Nisam samo sa jednom biljkom, ali imam jednu jedinu biljku o kojoj se brinu. Dakle ti ta informacija? To su već privatne stvari. Ne želim da otkrivam moje privatne stvari.